Ja bih vas pitala da krenemo od kraja. Ako, čini mi se da su vas na kraju, kad ste se obratili publici, ponele emocije. Kako ste doživjeli nastup pred zaječarskom publikom u pozorištu koje nosi ime Zorana Radmilovića? Pa, ne samo... Hvala vam na tom pitanju. Nekako sam imala do sada utisak da sam uspela da sakrijem te emocije, ali sad shvatam da nisam uspela i drago mi je zbog toga, jer mislim da smo podelili večeras nešto onako najvrednije za glumce, jednu sjajnu publiku, jedan spoj. Publika koja čita između redova, to je jedan težak komad, da kažem, jedna tužna komedija. A mislim da će se gledaoci, svi su se složili sa mnom u tome. Tako da, normalno i samo ime Zorana Radmilovića nosi za mene najlepše uspomene iz mladosti, jer je to deo Atelja 212 i deo mog odrastanja i niko kao on i sve što sam želela da uradim kad sam krenula da igram onu dramu jeste ta mogućnost da pokušam da improvizujem i čini mi se da sam trenutno jedina glumica koja to negde i uspeva. Dobila sam toliko kritika, pozitivnih u tom pravcu, da podsjećam negde na taj njegov stil. Tako da je večeras igranje pred zaječarskom publikom bilo fantastičan doživljaj. Da. Šta mislite, u čemu je taj dan dugovečnosti ove predstave? Tajna, pa ne znam, mislim o istini, mislim da su ovo predstave koje da ona je došla u onom trenutku kad još uvek nije bilo kritika reality programa i kritika Velikog brata, to baš tako zvuči, mislim, kad se kaže, ali kad gledate u jednom tako plemenitom tekstu, onda se to čita... Mislim, okrutno je. To je okrutno stanje stvari koje je vrlo banalno, koje prezirem, koje oduzima glumcima posao, hleb, umesto da svaki trenutak medija u kojem se može predstaviti, makar mlad glumac, kako igra, kako peva, kako govori, kako izgleda, odakle, njegovu životnu priču, znate, to su sve u stvari, kako da kažem, pravi reality, umetnički reality i takako. Mi smo, eto, izloženi tome da najveći deo naše publike, mi omladinu vaspitavamo na taj način, tako da nema tajne u stvari dugovečnosti ove predstave, osim te jedine. Ona govori istinu i ona negde publiku dovede, razmišlja se o toj predstavi i prepričava se posle, preporučuje se, ljudi je preporučuju, kao što ste videli, bilo je puno, kažu mi, pre nekoliko dana već nije bilo mogućnosti da se uzmu ulaznice i nadam se, neka potraje, blagorodno je to. Čini mi se da smo ti godine kada je nastala ova predstava nekako olako shvatili reality, a onda svi mi posle toliko vremena živimo u realityu. Da, ja nisam ni jednog trenutka. Znate kako je, ja sam pročitala članak o Britanki, tako je nastao ovaj tekst, koja je majka dvoje dece i pošto je bila teško bolesna, neizlečivo, ona je pristala da snimaju njeno umiranje svo vreme i njenu decu oko nje, da bi obezbedila decu. I ja sam to videla, pročela sam prvo tu informaciju, onda sam naravno našla to i pustila na 3 minuta i ja nisam spavala posle toga danima. I tako da ni jednog trenutka nisam olako shvatila, a to kako smo mi počeli kasnije da živimo realitije, ja sam znala u što će se to pretvoriti. Mislim, glumci ne treba previše da pametuju, zato možda, znate, to ljudi ne vole. Više vole ovako malo kad dođu se kerebeči s nekim jeftinim štosovima i vicevima i tako. Ja volim melodramu, istu takvu igram
sa Nelom Mihajlović Plastiku, koju je isto Zaječarska publika pozdravila. A tu isto, tu je prepuna predstava suza. Znate, za glumca je najveća nagrada kad si ti toliko tužan i ozbiljan, a publika umire od smeha. Ovde je bio taj jedan delikatan, taj jedan pritajeni smeh gde ljudi osjećaju da je nepristojno smejati se. E, to je ta tanka, jedna tanka ivica po kojoj ja volim da hodam i da igram. Da, ono što smo videli kako ste karikirali dok Gocili pije vodu sponzora ili vitamine sponzora, sada su nam televizije. Prepune takvih likova, nažalost. Jeste. I sve to tačno, mislim, šta mladi ljudi, predivni mladi, pa da li ima iko lepših ljudi, lepše mladosti nego što je ova zemlja? Da li ima? Ja stvarno proputovala sam, ja mislim da sam u poslednjih 11 godina, nema kontinenta na kojem nisam bila, igrajući svoje predstave, reakcije su svugde iste. I stvarno je to strašno da se mlade, kako će ti mladi da se otrgnu od svega toga? Ja sam i dalje neki entuzijasta i verujem da će biti bolje. Rekao ste da lažu glumci kad kažu da im nisu drage festivali, da im nisu drage nagrade, ova predstava jeste nagrađivana? Da, nagrađivana. Gde god sam igrala po festivalima, od festivala pantomime i monodrame u Zemunu, Zlatne kolajne, pa sad ne znam da li da nabrajam, ne znam šta je bilo još, Topola, pa Sarajevo, jeste, festival malih scena, pa Zlatni vitez Moskva, pa bilo je, mislim, ljudi prepoznaju to, čak su prepoznali i sa prevodiocem, pošto se igrali su, u Rusiji sam igrala sa simultanim prevodiocem i ta je žena, toliko, to je glumice, oni angažuju glumicu da zapravo ona je žena to toliko dobro govorila da ja nisam mogla da verujem. To je to, mislim, pozorište, što kažu, će spasiti svet, zaista, ja verujem da će opstati u celoj ovoj teškoj situaciji u kojoj se nalazimo, u ovom nekom, ne znam šta da kažem, ono što kažu, kad nevid zla zaluta u nečije misli, mogla bi sad odmah da počnem da govorim stihove do sutra, jer me samo i poezija me sad ovih dana leči, zato što smatram da ovo što mi imamo, da u ovom trenutku, u ovom vremenu, i materijalno u kakvom smo trenutku, a i zbog mera i epidemije i svega ovog svetskog velikog meteža i užasa, ljudi koji dođu u pozorište, to su za mene čarobnjaci, ja se njima toliko divim, verujte mi. I ja, meni sad predlažu da igram neke predstave online, neka mladi neka to urade, evo ja im poručujem da, nije da im zavidim, nego sam srećna kad vidim da se lepo organizuju i da prave te online platforme sa kojih će igrati svoje predstave i svoje programe. Ja im na tome čestitam i želim im puno uspeha, ali ja ću i dalje, ja ću igrati po njivama, ja ću igrati po ulazima, na prozor ću stati pa ću govoriti svoje pozorište, želim da živi, moja pozorišta su i dalje puna i moja publika je divna, pametna publika i lepa. I lepa. Da, da, i ovdje su čarobnjaci, kao što rekao ste, u Zaječaru, da. Koji su vaši projekti sada? Na čemu radite? Gde vas publika gleda sve, u kojim predstavama? Da, radim. Trenutno imam dva teksta koja se nadam da ću... Ja ne smem da izgovorim, verujte mi. Pozorišna dva teksta koje ću raditi, jedno za Narodno pozorište, drugo čiji sam član. Dugo nisam igrala, pravo da vam kažem. To mi je s jedne strane bilo žao, a s druge strane, roditelji su mi u dubokim godinama, imam tu, da kažem, nije to obaveza, to je dužnost i moja ljubav i moja najsvetlija obaveza koju imam u životu prema njima. Tako da mi i ne odgovara da previše radim.
mnogo toga odbijam i ne sećam se kad sam dala ovoliki intervju, jer stalno negde žurim. Ali mislim, evo, ovo večeras je stvarno, stvarno sam uživala. Večeras sam uživala i jedva čekam da se ponovo sretnemo i obećavam taj sledeći projekat. Sigurna sam da sam tu u Zaječaru ponovo sa vama. Mi smo zaista uživali. Hvala vam na tome. Hvala puno. Hvala vam najlepše. Hvala vam puno.